ljudi moji, današnji epizod Clash Royale igramo posljednjeg finalnog, možda i najjačeg heroja, Golden Knighta, lepršavog viteza sa zlatnom kosom. Ajde vidimo šta on može učiniti u Clash Royale. Za sve vas koji gledate ovaj video, imam jedno sjajno iznenađenje. Ostavio sam vam specijalni link u vrhu opisa ovog videa. Klikni ga, registruj se na sajt i dobijaš 8 igrica. Potpuno, besplatno, klikni odmah, registruj se. Gde ste ljudi, dobrodošli u novi video, dobrodošli u Clash Royale. 5800 trofeja, početak sezone, ovo obećava. Jedan gold chest u kome se nalazi 1500 golda, smešno. Smešno i jadno. E, svašta smo dočekali ovdje. Evo malo da otvaramo nešto. Evo malo da otvaramo, dobili smo neke nagrade. 250 kartica, dobro, možda ima nešto se maksuje. Epic token. Onda imamo 25 rare kartica, dobro, onda imamo 5000 zlatnika, može, onda imamo 25 ponovo rare kartici, to će da uzmemo, jedan common token, ništa posebno, 5 epic kartica, lepo, ali nedovoljno, 7500 zlata, dobro, ali imaš nagrade, ima 5 epic kartica, ok, 50 gemova, to mi se mnogo sviđa, 2700 gemova, ovo druže, dobar sam, legendary kartica, još malo trofeja i onda 10000 zlata, u masteru, šta ima od nagrade, jako očene nagrade, u masteru, 2 legendary token, dobro i istočen je ostatak nagrad na 5600-7700, da li ću doći ikad, do tad vidjet ćemo. No, Golden Knight je tu, ajde da zarolamo, jako je dobar kad ima puno trupa, onaj dash je odličan, ali nekad malo tupav, ne sviđa mi se uvek, nekad mi se sviđa, nekad mi se ne sviđa. Ajde imamo šta možda uradi on, znači ovom bacamo gobline da baitujemo nešto, da ćemo baciti Golden Knight, ali nešto drugo vidjet ćemo. Spremamo se za udar, on je bacio zap, dobro, mi će bacimo ova gobline, on realno ko baci Golden Knighta i dashu u gobline, sve ih ubije iz udarca. Šta će sada baciš? Aha, bacio je ove elitne varvare, elitne varvare, ajde imamo šta mogu da uradi elitni varvari, bacio fireball. Dopazi, nije loš damage, realno. Realno nije uopšte loš damage, on je bacio fireball i na... Aj, bacio mi Golden Knight, da imamo šta će da uradi Golden Knight. Dobro, može li da dešuje? Idemo, ubrzo se, skače, dešuje, a udara Valkiru, pa ne Valkiru, treba si kulu da udaraš. Jao čoveče, šta uradi? Dobro, nema veze. Aj, valjda će Valkira umreti od kule i od gublina. Ne, zepamo mi je gubline. Aj, jao bre, ovo me fino drži. Fino me drži lik, lepo me cepa, odlično me klepa, mnogo me bije. Šta će on sad da baci? Ajde imamo Borgul i Beci ovdje nešto da uradi. Ne mogu ništa da uradi, evo fail. Fail. Moramo bacimo sad njih da preubiju ove varvare. On ih biju malo kulu, ovo će tamo sprži kulicu, jel da? Oće, ubi varvara, ne! Jao, bacio i ovo sranje. Ću ga ubiti, aj please ubi ga, please ubi ga, please, ajmo skeleton, ne, dobro je, oće umreće Beci, skeleton pada, ostali su skeletori i pada prva kula, pada prva kula, čekamo njega, sad on će seliti barbarima, mi ćemo ga iznenaditi, on neće očekivati, oh fuck, ovo ja ne očekujem, on neće očekivati da mi imamo Mega Knighta, sad ćemo pući puno eliksira, ne, i on je bacio, jao, zep, ode prvi udarac i pada mi ovo. Jao, brate, taman malo dobiješ, ono, krenete u životu i onda ga izduvaš. I onda, on sad nema zep, tako da mi možda bacimo bece posle ovoga, da imamo šta će onda uradi. Evo ih beci, možda bacimo i skeleton bure, da imamo, opa, aha, one idu vamo, kartice, dobro, u, ovdje će biti štete. Ovdje će biti štete, ali realno i primit ćemo štete, op, ajmo ovako nešto, dobro. Ovi vamo biju, sad još ovog da ubiju ovdje i bit će to odlično, bravo, bravo. Ide fireball i promašit će sve ove gubline, ide Golden Knight, ajmo Knighte. Bacimo i ovamo smo primili puno štete, nismo trebali toliko. Možemo li da damo jedan dash Golden Knightu, Golden Knightu, evo ti dash. Dešovo, udario, bravo, bravo Golden Knightu. E, sad će biti ovo jako zeznuto, realno ćemo ovdje izginemo, verovatno. On će baciti elitne varvare, ne, bacio je fireball, dobro. Možda bacimo skeleton bure, može. Možda bacimo bece, realno onda ima čime tu da se bori. Bacimo Golden Knighta, ja se nadam da će on nešto moći da uspije da odbrani. Tamo krljamo, damage opasan, tamo se krlja, damage opasan, bravo Golden Knighte, udri. Stigo Lumberjack, odlično, bacimo ovo, čisto čekamo elitne barbare. On će baciti fireball, tako je, bacio dva ova zmaja. Nema, mora zep, mora da zepuje, ali će da umre. Ako ne zepuje, on umire. On umire ako ne zepuje, moraš da zepuješ, brzo. Brzo zepuj budalo, opa. Zepovo je, ali će da umre, ali će da umre, e to ti je to kad ga staviš situaciju da mora da umre, inače će da umre, ako ne umre onda će, viš što je napravio kao foricu, stavio je 8 crtica crtica D, izgleda kao da ima pušku u imenu.
Kao da ima pušku u imenu. Na šta vama liči to? Da li je puška ili nešto drugo? Evo zlatnika, idemo dalje. Nastavljamo dalje za iste pare, ajde još nekog da olešimo od batina. Dakle, prvi potez je uvijek na vlakuša. Na vlakuša da potroša neki spell. Znači, baciš oko gobline i on baci bure. Bravo, legendo, bravo, majstore, to. Sada, recimo, bacimo ponovo gobline. Dimo, što ćeš sada baciš? Sad će baci Royal Duha. Realno, ovom uopšte nije loša kartica. Ali uopšte, mi će bacimo Golden Knighta. Da imamo što se sad dešava. O, bacio je eliksir. E, to nama daje znak. Samo jedan, a to je kreni svim silama napred. Pa ti pumpaj eliksire, prijatelju. Pa ga ti pumpaj ako možeš. Dakle, svim silama u napad. Svim silama u boj. Samo idi, samo loži. Ja viš, sad on tu svašta nešto bacio. Mi bacamo ovako, mi možemo sad se izdešujemo ovako. Ajde, dešuj ga, zu, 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 zu. Izdešovo se, bravo, sad samo da prežive. I ovdje da skoči, ja sam neće da skoči. Neće da skoči! Kako ako mali damage? Šta se za Boga dogodilo tamo? Kako tako jadan damage? Nemoguće. Nemoguće, ja sad nemam čime da roknem ovaj eliksir pumpu. Ja, on pobići ovaj sve bukte. Jo, majko, mile, ovo realno. Pa šta se desilo za Boga? Ja ne znam šta mi se desilo, kartice su mi neko stradale. Bacio još jednu pumpu, dobro, sad pumpa duplo, brate moj. Sad duplo pumpa, kako je to uspeo, ubi me, ne znam. Znači, bacamo zmaja, bacamo, okej, ovo će udara to, ali to će strada. Ajde, ima šta sam... O, ne! O, ne, za Boga, ja, pa mi smo ga izduvali ovu. Pa on će da nam ispumpa majku. Majčicu Milu će da mi ispumpa. Ajde, on će pravom baciti svaštaš nešto, pa realno Golden Knight. Ovu kulu vamo puštamo i ovdje bacamo Mega Knighta, ja se nadam da će to moći tako. Ja se nadam da će to tako moći, evo ga Mega Knight, bum! Dobro, to smo sve rešili. Ovdje bacio ovo, dobro, evo bacimo njih. I sad mora pomognemo brzo, brzo Mega Knightu koji će skoči tamo preko. Ja, Mega Knight, legendo. Kako je ovo palo? Kako je palo ovo, bre? Nemoguće. Ja, ovo mi sve uništi. O, ne, došla ova dva smarača. Izduvali smo ga, ljudi moji, poduvali smo ga najstrašnije. Ajde, prvamo sad s goblima nešto da odbranimo, ja se nadam da može. Ovo će padne vamo, ali će ovaj ovdje uništi. Dobro, e sad je potrošio malo eliksira, ja se nadam da neće imati. Ja se nadam da neće imati sad tako puno eliksira. Ajdemo ponovo, sad svim silama. Svim silama, mali karticama, samo napred udri, molim te, padni tamo, napraviš... Ne, izrotiro ga je, smrad. Kakav džubrov, majko milo, ja opet je dobio ove tri. Opet je dobio ove tri smraduše, jao, majko milo, sad jedino da bacim opa, da se nadam da će da ih poubija. Op, uđbur biti jednu, aj bar jednu ubi, molim te. Aj bar jednu rokni. Jao, druže, šta je sve bacio, ne mogu da verujem. Možda bacio Mega Knighta, op, padni Mega Knighte, idemo, idemo, please Mega Knighte, please Mega Knighte. Please, please, to, to, Skeleton Barrel, sad možda ide, možda ide do kraja, ali nema vremena, nema vremena, isteklo je vreme, jao. Izlaz smo u nevolji, ja sam prvu izgubio, koju sam igrao, jer nisam mogao da završim. Kao sam počeo nešto, nešto sam radio i evo sad sam izgubio i drugu. Izlaću izduvati ovaj event i neću uzeti ovaj prelepi pin. Prelepi ovaj pin, ne smijem biti fin. Evo ovako, odmah ćemo baciti ovo. Pa ćemo tu svašta bacati, zu, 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 udara, opa, pa bacio je log, bravo, legenda, odličan je to log bio. Stvarno, jedan momački log, dimo šta sad imaš da baciš. Malo beci idu napred, malo nazad, bacio elektrovizor, ali je štete primio. To je jedino što se računa što je bitno. Pa ćemo bacimo sad gublince. Idemo gublinci, malo ga boc, boc, bocnite. Opa, opa, izbuckali su ga odlično, sad još koje koplje da padne. Biću zada, u, majka vešca, sad dobija tri. Tri praseta dobija majka vešca. Ne, samo jedno prase, to je dobro, realno. Čekat ćemo da majka vešca uđe ili mi dobacimo lepo Mega Knighta. Pa nek ide živo, tako je. I sad će onda skoči ovog, bam, evo ti u glavu, bre, duvaj ga. Okej, sad idu dobre kartice, ovo bi bacio levo jer neće imati eliksira, se bori na dva fronta. Pametnije je. Op, ovog, promašio, kako si promašio? Kako si promašio, lebati? Dobro, bacio je, okej, ovi će beci da idu vamo. Druže, šta je ovo s ovim karticama? Sam bacio malo, vejsto sam ovaj. Vejsto sam, zep, ali njemu će obe kule stradati ovdje, čini mi se, samo jedna. Dobro, realno, bit ću zadovoljni s jednom. On mora baciti vama nešto desno, ako hoće da se spase. A ovdje levo će izletiti još goblina. Bravo, odlično. Realno vozam ga, brate, ne zna gde je. Ne zna gde je, ne zna šta radi. Više, ovdje još ide damage-a, veštica će dobiti možda jedno prase. Tako je, jedno, ko ni jedno. Koga šiša, čekamo sa šta će da radi. Da li da bacamo Mega Knighta ili čekamo. Bacimo Inferno Zmaja ovdje, a ovdje bacimo Bece. Dobro. Da imamo, ovdje će nam ići Skeleton Bure.
Ajmo bure, ajmo brže, brže bure, brže, brže, prestigni zmaja. Dobro, prestigo ga je, bravo. Sad tu beše baca log, jel da? A, da ne baca, bacio farbol i promašio skeletone. Kakav dileja, kakav dileja. Sad će uvod uništimo ovu kulu. I ide ovo, bam, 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 du, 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 du. Jel ima neke štete? Slabo štete. Ali realno ovi umiru, tako da ništa, lagano. Bacimo Golden Knight-a, on će tamo da se izveže iz roka. Čekamo da imamo što će ovo sad uradi, šta možda... bacio je Peku! Peku si bacio, legendo! Dobro, dobro, svi mi bacimo Goblin Gang. I realno, mogu da bacim Skeleton Bure, jer će ove da priđu. I da se nada da će Skeleton Bure ovo da poruši ovu kulu i onda mogu da bacim Mega Knight-a. Mogu da bacim Megos Knight-a. Opa, bravo! Eto, ide Megos Knight, gle sad, gle sad, ček, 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 ček. Ovi ćemo ovako malo navući. I sad Mega Knight ide od iza ovako, gledam. Vu! Bravo! Bravo Mega Knight-e. I sad on tuče tu od iza. Ovde sad ima boga mi svašta. Ali ćemo mi morati da se branimo ovako goblinima. Samo ako on baci log, bit će malo zeznuto. Sad ćemo ovo baciti ovde. Ma realno, on može možda maksimum jednu da mi uzme kulu, drugu ne može nikako. Tako da ako uzme jednu kulu, brate, šta me briga? Pa šta me briga za jednu kulu? Pa boli me uvo, bre, za jednu kulu. Pa zabole me. Ajde, brzo baci ovaj dash. Što je to, bre? Uništili smo ovoga. Vidi ga! Ovo je još dasha, brat, brat. Mislim da je Golden Knight od svih heroja iskreno najslabiji. Ne znam, jako je dobar za swarmove, ali situacija u kojoj ti baš profitiraš od njegovog spela, koji je inače jako jeftin, samo jedan eliksir, mislim da je jako mala. Jako mali profit imate. Baš, baš mali. Onako, tužno mali. Ovo je ovoga. Ovaj, šta je bacio, ne mogu da verujem da se to bacio. Realno, ovo je dobro uradio. Ovo mu je brutalan potez, realno, napao je svim silama i izdominirao je. Bacio ovom dash da imamo šta će on da radi, ovaj se zaleteo. Op, ide na kulu, ide. Dobro je, nije dashao na King Tower, to je odlično. Sad mora bacati još malo eliksira, bravo, ovi će da umru svi. Lep smo damage napravili, veći nego on, što je pohvalno. Baca ovog ovde, Hoga Ridera, i mi ga malo vraća, vrat se nazad, Hoga Rideru, kretenski, bravo. I sad će bacimo bece, ali kad on prođe malo reku, on će teći da ga navlači 100%, tako ćemo mi baciti bece, a neće ga navlačiti. Pa ti si ispalio, prijatelju. Nije si ispalio, dobar je. Dobar je, realno odošli mi beci, to je malo šteta bila. Hoće ovaj otići ovamo, hoće. Ajde, probamo sad skeletonima nešto da uradimo. Kako ovaj izdržao ovoliko pored Mega Knight-a, ne mogu da verujem. Ovdje će gubiti. Poranio si, poranio, loše ti idu spelovi. Ima znanje, ali ne ima skila. Skila fali ovome čoveku, skila fali. Ovaj će da umre odmah, ovaj plače tu, dobro, bacimo Spear Goblinse. Čekao Mega Knight-a za Hog Ridera. Ima i top. Ovo bi moglo biti interesantno, ovaj top. Realno, ovaj možemo bacimo Golden Knight-a, tako je. On će, nema log, nema 100% log. Nema log, nema, sad će ga izlogujemo ovog Mega Knight-a. Ne ovog bre, Hog Ridera. Baci ovo sranje, da li mi možemo da ga izdešujemo neko, a? Ajde, idemo, dash. Op. Baci ga na King Tower, oće, jao sranje. Navuku ga je na King Tower, smrad. Realno, to je velika greška, ali dobro, ovde nema puno health-a, može to da se reši. On sad rotira za Hog Ridera, mi ćemo morati da pucamo s Mega Knight-om. Pada rotacija za Hog Ridera 100%, ne, bacio je top prvo. Ništa, onda mi nije pametno to da radi, mada možda i bolje da baci, pa da onda posle toga ide Hog Ridera, jer on mora da rotira Hog Ridera, znači to mu je kartica koju mora da baci. Ništa, bacamo Golden Knight-a, ispucao je ovo, ali nismo imali Skeleton Barrel, dobro. Što bacamo još jednog zmaja. Realno ovde sad, ko napravi bolji potez, brate, 3 sekunde pre kraja. Znači, to će se sve svesti na to. Sve se svodi na to. Aj, možeš da iskačeš malo, a, na ove. Ovo će skočiti. Neće, ne skače. Op. Dobro. Dobro. Ove kartice crkavaju, to je dobro. Ovaj će, ja se nadam, da skoči nešto da polomi. Bravo, skače levo, odličan, super. Ovaj Skeleton Barrel ide, ide, pada, nema log još uvek, to je odlično. Tamo ima milion kartica, prži se, udara se, idemo, prži da ga spržiš. Realno bacimo zap tu, dobro. Čekamo na Mega Knight-a ove kartice. Evo ga Hog odmah, idemo Hoga, udari, bravo, vrati ga. Odlično, ovo je bila super diverzija, odlično. Ovo će malo da nam pravi štetu sad ovde, ali mislim da neće biti tako strašno. Odličan skok, bravo. Realno, ovo ćemo zepovati i čekamo sljedeći zep. Znači, samo rotiraš sad jeftine kartice do zepa. Samo, znači, jeftine kartice do zepa i to je to. Realno, možda bacimo i Skeleton Bure.
jer će ono da ide odmah tamo, bacamo bece. I to je to, samo ga rotatiramo do zepa i čao zmogom gospodine. Mrš, mrš. Evo da mu bacimo jednog Skeleton Kinga. Dva prsta, čao legendo, čao zbogom, doviđenja. Odlično, nova pobjeda, boga bi još tri fale, bit će jako gusto. Bit će jako gusto da se ovaj challenge osvoji, da se uzme, da se izdominira. Sad imamo Skeleton Bure, tako da može biti fina diverzija. On je bacio Golden Knighta, realno odlično, mi ne ćemo se braniti u Golden Knighta, bacit ćemo Inferna. Da imamo šta ćemo sa... Uuu, Teslu ima! Aooo, dobro. Hoće ovaj da ga izdešuje, brata. Neće, neće troši eliksirena, deš, dobro, evo ga. Inferno zmaj, okej. Daćemo mi, bacimo naši Golden Knight, hoćemo, uuu, ovo je sad kao Juri nešto, dobro. Dobro, ovo smo bacili, okej. Urealno, koliko smo štetu primili, ja ne verujem, brate, kako je ovo moguće. Kako je moguće primiti ovakvu štetu? Hoće ga dohvatiti? Dobro, otišli su sve tamo, idemo dash i speed up, idemo. Dobro. Opa, opa, skeletoni biju, udrite skeletoni legende, bravo, bravo, lep damage, lep, nije... Ogroma neki damage, ali je svakako lep damage. Dobro, dobro, lepo. Lepo smo uradili, kasnije sa Teslom, to je super ispalo. Bacio je ponovo Golden Knighta. Mi ćemo baciti ponovo Infernal Zmaja, evo ga. Ajmo Zmaje. Bacimo realno i Bece. I mi ćemo bacimo Zep, sad da nam ne uništi Zmaja dva puta. U druže, koliko pravi štete. Sad idu Beci i Zmaj i on će morati tu nešto bacati glupavo. Ovdje prima štetu 100%. I sad mora Teslu da baci lik. Mora Teslu neku... Ne, baci je log, ali si poranio, druže! Log se baca kasnije! Poranio si, legendo! Rano log se baca. Da li da se čekam da se branim ili da napadam? Kako je? Aha, dobro, bije se protiv Knighta. Knight protiv Knighta. Dobro, nisam veliku štetu primio. Bacio malo goblina. Dobro, malo će goblini da skinu ovdje health-a, odlično, goblini samo napred, sa ovdje će mi ovu kulu levu srušiti. Ali je bitno da mu izvučem puno eliksira za nju i da vama nazad napravi veliki damage ili da se sačuvam. Realno bacio ovdje Inferno Zmaja, sad idemo kao odbrana. Ovako ćemo nešto, u ovdje ću primiti malo veću štetu sad, sigurno. Jer je i Poison i Minera bacio, ali opet nije tako loše. Bacimo ovo, op, dobro. Ovo će se poruši, to je super. Sada baci Mega Knighta, krene maksimum agresivno. Maksimalna agresija. Skači Mega Knighte, bravo! Ovo je super ispalo, ovo je super ispalo. Ovo sam bacio ne znam nikako, nigde. Jel tamo ima štete? Ima. U, ovo je vratio smrad. Ali će ovog uspjeti da ubije pre štete. Dobro, će ovaj skrenuti, negde neće. Bacamo Golden Knighta. Ovo će on otići na pravu stranu. Ajmo Golden Knighte, udri ga bre! Samo da on ne umre. Baci je log tu 100%, ali onda neće moći da loguje ovo. Neće moći da loguje ovo. Bacimo ovo. Opa. Ajde vidimo. 4 health-a. 4 health-a. Ovo pada 1000000%. E sad mora nam biti dobar napad. Mora nam realno biti dobar napad, inače ništa. Znači izduvaćemo ga ovdje verovatno. O ne, prijam štetu veliku. Prijam štetu veliku. Ajmo sad ovako nešto. Pa ćemo, u ovdje će mu log biti dobar, ali morat će da loguje pre. Idemo, idemo, skok, skok, bravo, bravo, udri, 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 ok, zep, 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 još jedan udrac, bravo, Golden Knighte, bravo, Golden Knighte, na korak sam od poraza, ali se ne dam, ali se borim, ali se trudim, inače ću da poludim, odlično, još dve pobjede mi trebaju, ajde imamo, možemo li još dve pobjede, mogu, šteta, ne volim što heroji nemaju ove skinove, volio bi da imaju, da mogu da potrošim ove star poene za to. Znači on je bacio ovo, mi će bacimo ovo, odmah idemo agresivno, on je bacio ovo, mi će bacimo to. Dobro, nema neke velike štete, ali šta da se radi. Bacio je realno, dobra mu je Tesla, iskreno. Da bacim ovo ili da bacim neku glupost kao što su Beci ili Zeb da izrotiram. Aj, nema veze, možda nam Zeb bude trebao. Čekam da im šta će on sad da radi. Ovo se nam da će da mu nestane. Mi ću bacimo Bece, mada neće da juri, da žuri. Neće. Bacimo i Skeleton Bure. I ovdje će ga podržimo Spear Goblinima. I ide Golden Knight. Sad moraš na dva fronta, prijatelju, da reaguješ. Golden Knight dobija ovaj skok. I skako je. I bacio se na kulu. I... Jao, druže, šta mu radimo? Šta mu radimo? Šta mu radimo? Well played. Dve kule smo mu uzeli instant.
instant dve kule i vidi šta je uradio Golden Knight sam tamo na kuli. Stavite mi krunu! Stavite mi krunu! Zna se ko je novi kralj! Novi kralj je tu! Dimo, sad ćemo čekati Bece i bacimo Skeleton Bure, Dimo, čime će on to tačno da se brani. Realno on treba da pusti, brate, samo gubi sebi vreme. Znači on ovo sad 100% treba da pusti, ali ne, on nešto tu kao trudi da uradi više. A ovo je realno bio dobar log, realno. Well played. Well played. Malo ćemo pustiti Suzu za njega. Pustit ćemo Suzu, brate. A on se trudi dalje, brate, on misli da možda pobedi, ali ajde, nema veze, nekaga. Nekaga šta da mu radimo mi. Uuu, setio se da ima poison. Ali sad ti vredi prijatelju, poison, to ti je malo jako štete. Izuzetno malo, možda bacimo inferno zmaja, pa nekom polako ide tamo doći će. Lagano ti zmaj, ne mora žuriti, jer on se ne žuri, on se brani srčano. Tako da ćemo mi lagano da napadamo, nećemo žuriti uopšte, nema potrebno. On je sad potrošio dosta eliksira, nema poison, ovdje ćemo bacimo odmah bece. Ovdje realno bacit ću, ne mogu da bacim odmah nega knighta, mogu bacim golden knighta. Pa ćemo bacimo ovo i bacimo onda skeleton bure ako ovo bude umrlo brzo, hoće. E sad log nemaš, brate, ti si gotov, ti si ga izduvo. Bravo, evo i kartice, evo milion damage-a, evo udar, to je to. Brate, izgubio mi je pola minuta života, realno lik. Znači usro sam ga od batina, ali mi je izgubio pola minuta života i to nikad neću dobiti nazad tih pola minuta. Tako da nam fali još jedna pobjeda za emoji. Možemo li mi to? Možemo li mi to? Protiv Greugoza, M2GT, realno bi trebao da je neki dobar igrač, iskreno. Tako da će biti jako teško. Ajde vidimo, ide Skeleton Bure, bacit će Magic Archera, realno to je izuzetno jak counter protiv Skeletona. Uspjeli smo neki mali damage da ukrademo, ajde imamo šta će baciti sad ispred Magic Archera, bacio Golden Knighta i... Dobro, ovo će da skoči ovako, zu, ovo će da privuče ovaj Skeleton, ovo će da umre. Ovo je realno odlično, ja bi trebao da napadnem na drugu stranu, iako ovdje bi bolje bili beci. Da pomognem ovoj strani, međutim, realno, on će baciti ovdje vatru, realno to je jeftino jako. Mogu sad beci, mogu. Ja se nadam da će tu biti neke štete bolje. Preživeće zmaj, preživeće beci, Mega Knight će udariti, bravo Mega Knight, odlično. Ova kula mu je gotova, to gotovo izvesno. Samo da ostaje da puca u zmaja, da mi Skeleton Bure padne, ovaj nije puno ovih poroko, drži kulu zmaj. Ovdje isto ima puno štete. Puno lepe štete ima. Magic Archer će mu umreti odmah, ako baci Golden Knighta ja ću baciti svog, pa će se oni pobiti. Neće baciti ništa realno, preglupo je ulagati ovog Magic Archera i on je to shvatio, bravo legendo. Tako da sad mi ima laganica, znači samo treba da održimo ovu prednost i da napravimo još štete i to je to. Možda bacimo ovog Golden Knighta. Sad sam pretrpeo mnogo štete, ne znam zašto, loš sam bacio Golden Knighta, ja sam ga baciti ovdje između. Jer bi onda skočio i ovamo. Tako da sam pojeo puno štete bez razloga. Mogu da bacim bece i Skeleton Bure realno kad mi se ovo napuni. Realno ovdje isplati mi se uložiti malo da se on izdešuje. Samo da uništi ovo sranje i bit će dobro. Dobro uništio, to mi neće doći tamo. Okej, bar malo štete da ima, ima. Ovo bit će i više štete, ovo je odlično. Sad će on mora uložiti ovdje u napad da isprati Magic Archera. Znači, gotovo izvesno, neće uložiti, dobro. Nemoj ulagati. Evo, ja ću ti baciti Mega Knighta. Bravo, pa ću ti baciti ovdje. Ovo, bacit ću tu realno i bece. Ako probaš nešto sa logom ili tako to, bacio je Magic Archera, prima štetu, drug, nije mu dobro, ja bih znao dečku nije dobro, ne zna šta će, vamo Mega Knighta ćemo mu usrati, sačekat ćemo da ovaj malo strada Magic Archer, realno ovo je dobar spell bio, ovo ćemo baciti ovo, ovo ćemo baciti realno i ovo, znači idemo balls deep, ovo mu nećemo dati taver, ne, nećemo mu dati taver, ne želim da mu dam nijen taver, ništa neće dobiti. Vamo je bacio ovaj top, međutim pošto mu je top živ, ovo ide pravo ovamo, ovo ćemo realno zepovati i ovdje ćemo baciti ove skeletore i sve će ovdje se pouništava, ovo što je i zmaj i skeleton i sve i ljudi moji, emoji je naš, uspjeli smo da pobedimo 3 puta za redom, a samo nam je jedna pobjeda ostala, izdominirao sam. Do kraja, uopšte nije bio loš igrač, ali je malo požurio, ispalio se, pun eliksira bacio i evo ga, emoji je naš, Golden Knight emoji, šteta što se ne dobije Golden Knight. Da se pohvalim u klanu, da izbacim kuma i saigrača klanskih Golden Knighta, evo vidite šta sam ja osvojio, evo ga, vidite kakav sam lud.
Bravo ja, legenda. To je to, ljudi moji, ako ste osvojili ovaj challenge, pišite jesam, ako niste, nisam, ako ste uzeli emoji, kažete bravo. Toliko je sljedeći klipa, sljedeći put imamo svašta nešto, dotvaramo neke kutije, možda kupimo Battle Pass, imamo da maksujemo neki kartica, svašta sam se nešto izmenio iz trade-ova i to, tako da ćemo vidjeti kud dalje, možda dobijemo i neki dobar chest da otvorimo, kao prošli put kad smo dobili heroja. Like video, subscribe na kanal, sljedeći klipu, ćao!